Marko, uvek je lepo posle pobede. Očekivali ili nismo očekivali, sad je sve to gotovo. Ono što je najvažnije, dobili smo jednu od najjačih ekipa i pokazali da možemo. E sad treba tako nastaviti. Sa druge strane idemo ekipi koja je takođe iznenadila. Radnički, ali to nije onaj Radnički iz Kragujevca. I ajde da se nadamo da ćemo nastaviti. Teška utakmica, sve su teške. Sve su teške, kao što ste rekli. Mi smo ovu utakmicu sa Zrenjanom arhivirali tamo u ponedeljak ujutru. Da kažem, proslavili u nedelju i od ponedeljka se već počeli da se spremamo za Radnički 1950 koji je ušao. Ta ekipa je ušla iz nižeg ranga, da kažem, iz Srpske lige. Međutim, je dosta kvalitetna, dosta agresivna u odbrani sa nekoliko dobrih pojačanja koje su došli u prelaznom roku i jedan solidan roster. Znači, oni su jedna od dve ekipe koja je pobedila u gostima, znamo da je u ovoj ligi teško pobediti u gostima, tako da je za respekt i sigurno im je ova prva utakmica u drugoj ligi, sigurno će biti silno motivisani kako da su. To je ekipa koja nikakve tehnološke veze, tako kažem, nema sa onim poznatim Radničkim. Nema. Znači oni su krenuli iz nižeg ranga, prošli u Srpsku ligu i Srpske lige ušli u drugu ligu, tako da samo ovaj prvi naziv Radnički, oni su Radnički 1950, nosi isto onaj Radnički koji je bio u ABA ligi, sve on više ne postoji, tako da se sad samo ovaj Radnički. Pretpostavljam ono što sam rekao na početku, uvek posle pobjede atmosfera je dobra. Ovih dana se dobro radili, se radilo sa nekom energijom posebno, posle pobjede uvek dobro. Tako, znači mi imamo odličnu atmosferu i odličan trening koji nas krasi svih ovih utakmica i kao što sam rekao igračima pre prve utakmice, to ću danas da im kažem, znači mi smo dužni prema sebi da ovu publiku što dolazi kod nas, da igramo za njih, iako nisu pored nas u Kragujevcu, da ima i live stream, čak može da se gleda uživo ta utakmica, da odužimo da bi bila publika sa nama i u sledeću subotu protiv Plana. Sad, mi smo neke utakmice napolju odigrali dobro, ovo je nova ekipa i treba osetiti taj nerv koliko mogu napolju. Tako, mi sve pripremne utakmice koje smo igrali u gostima smo igrali na jednom visokom nivou. Izgubili od Konstantina u finalu Micinog turnira, izgubili u Aleksincu na jedan poset, pobedili Konstantina u gosti i pobedili KK Niša. Znači, oni, sve utakmice smo igrali dobro, sa dosta dobrih dodavanja, sa dosta dobrom odbranom i ako nastavimo tako da igramo u gostima, sigurno nećemo imati problem. Ajde, neka se sreću. Hvala.